Centralna izborna komisija u Prištini prihvatila je peticije za smenu gradonačelnika 4 opštine na severu pokrajine. Novi lokalni izbori trebalo bi da budu održani što je pre moguće, kaže Petar Stano i dodaje da bez napretka u dijalogu Beograda i Prištine nema ni napretka u procesu pristupanja Evropskoj uniji. Stuart Pitch pozvao je Srbiju da uvede sankcije Rusiji. Sergej Lavrov optužio je Ameriku, Japan i Južnu Koreju da spremaju rat protiv Pjongjanga. Vašington i saveznici tvrde da su vojne vežbe defanzivne po prirodi zbog nuklearnih pretnji Severne Koreje. Međunarodni sud pravde u Hagu danas odlučuje da li će odobriti ili ne hitne mere protiv Izraela nakon optužbi Južne Afrike za navodni genocid u Gazi. Ove i ostale vesti iz zemlje i sveta u prelistavanju štampe komentarišemo sa Draganom Vujičićem, novinarom Večernjih novosti, i Darkom Obradovićem iz Centra za strateške analize. I krenulo je sa ovim peticijama prošle, preprošle nedelje. Prvo su predate za dve opštine. Evo sada imamo i konačno kakva je situacija. I tada se oglasio i nemački ambasador na Kosovu, rekao da kada su bile za dve opštine, rekao je treba odmah ubrzati ovaj proces i na ostale. I sad u praksi šta se tu menja? Sad se ide na nove izbore, ako se bude išlo, pošto kad je Priština u pitanju, mi više ne možemo ništa sa sigurnošću da kažemo, čak ni ono kako nalažu ni zakoni ni propisi, to u situacijama kada se radi o Kurtiju ništa ne znači. Pa da, pa lepo ste rekli, dakle, suštinski se ne menja ništa, formalno se naravno menja, bit će izbori u nekom trenutku kada Kurti se bude umilostivio, ako se uopšte umilostivi, dakle, razgovora sa Kurtijem nekog ozbiljnog nema. I nema ga od 2012. godine, kad je on došao na vlast, to je 4-6, ovo je apsolutno nema ništa. Znači, ovo je suštinski, ne znači ništa formalno da, nešto navodno neke procedure se obavljaju, navodno strani ambasadori rade svoj posao, pritiskaju, ali kažem, suštinski teror će se nastaviti i treba to izdržati. Znači, to treba izdržati, treba biti svestan da ovo mora da se izdrži i da naravno ovo neće biti večno i da Kurti je čovek koji će imati sudbinu poput Zelenskog i to je definitivno jasno i njemu, a to je verovatno jasno i diplomatama u Prištini, dakle Trump je sam, to je rekao njegov i Douglas McGregor i Richard Grenell da je Trump imao ideju da povuče čak i bazu dole iz Bonstila i to će se verovatno dogoditi kad dobije, zato što zaista ni Americi ne treba Kurti, više nikome ne treba Kurti. On je treba u jednom trenutku, on je treba u ovom trenutku kada je bio rat na Bliskom istoku i kada je Bonstil služio kao jedna transportna ruta za heroin koji je išao da ode u Siciliju. Sada je bio korišćen za ovo oružje što je nestalo, 40.000 jedinica oružja je nestalo ubačeno, koje je ubačeno u Ukrajinu, dakle nemaju traga, to je oružje koje je izvršavalo, tu je to, eto, dževlini, dakle su, kažem, u jednom trenutku, a to je, taj trenutak se bliži, dakle, taj trenutak se bliži i to će biti apsolutno nepotrebno, kao što je Kurti apsolutno nepotreban, kao što je Zelenski apsolutno nepotreban, i naći se već način da se on bude... Ali dok se ne nađe taj način, ajde da uzmemo hipotetički da bi stvari trebalo da se odvijaju normalno na Kosovu, posle ove peticije ide se na izbore. I Srbi, ako izađu, izaći će na izbore, takve su bar bile najave, izabraće se srpski predstavnici vlasti. Jesmo li, zapravo onda možda je bolje pitanje, sužava li se prostor za izgovor za neformiranje zajednice srpskih opština? Da vam kažem, to apsolutno zavisi od volje Kurtija i njegovi sponzor. Kažem, to je jedna... Ja, ovo kad sam vas pitao, prvenstveno mislim na međunarodni... Kosovo je politička teritorija koja služi za potkusurivanje interesa hegemona transnacionalne, transkontinentalne korupcije koja vlada u ovim svetom trenutno i kaže, dogod ta politička teritorija je potrebna za tako nešto, ta politička teritorija će
taj će postojati. Dakle, Stuart Pitch, ne znam, Hona Vjer i ovi ambasadori tamo, koji su, oni su u toj funkciji. I to je apsolutno jasno. Ko nađete mi neki rad, mislim, nemojte živiti, ovo je distopija. Sve vesti koje ste danas pročitali, klasična distopija. Dakle, kao da živimo u Orvelovom romanu. Pazite, Biković je, ne znam, ratni zločinac. Apsolutno je, apsolutna distopija. Dakle, ovo je s one strane svesti, jer kaže, svet se naravno vraća svesti i mora da se vraća, ako hoće da postoji. E sad, ako neće da postoji, naravno i tu postoji niz rešenja. E, ali dobro, ali malo pre ste i sami rekli, Trump je hteo da skloni i Bond stil i sve to, i evo, u novembru smo ove godine, dobro, u stvari on preuzima u januaru, ako pobedi Trump, on preuzima u januaru 25. godine vlast. Nekako stičemo utisak danas, Amerikanci više toliko ne pritiskaju po pitanju određenih stvari, da je tu mnogo glasnija sada i tvrđa Evropska unija. I sad, da li, ako uzmemo sad taj januar 25. kakva je situacija? Formira li se zajednica srpskih opština? Je li pritisak na prihvatanje evropskog ili francusko-nemačkog, kako je ko zove, plana? Je li jači? Je li pritisak za uvođenje sankcija Rusi, ako ih do tada ne uvedemo još jači? Kako izgleda? Gledajte, to je sada, to bi bilo proricanje. Mi u januaru 25. uopšte ne znamo kakva će biti Amerika. Danas, u ovom trenutku, imate 25 država koje su pobunjene protiv savezne vlasti koje podržavaju Teksas na granici. Dakle, imate, to se nije događalo u Sjedinjenim Američkim Državama. Vi imate jednu Evropu koja je apsolutno zaokupljena, ne znam, ratom Ukrajine, u stvari, cela Evropa je okupirana poljoprivrednicima. 25. godina imate jednog Stuart Pitcha, relikta jednog zločinačkog vremena, koji je to što jeste sa fondom koji ima 800.000 funti mesečno, on i njegov tim. Tako da mi ne možemo reći šta će biti 25. godine, ono što možemo kaži će biti 25. i 26. 27. 28. da će Kosovo ostati deo Srbije i da će biti Srbija. To možemo da kažemo sigurno. Ovo inače sve ostali, šta će biti u Ukrajini, šta će biti na Bliskom istoku i koji će se morskim putevima odvijati trgovina prema Evropi, da li će Evropa imati energiju ili da li će Evropa uopšte išta proizvoditi. To niko ne može da kaže, ali ono što možemo da kažemo, u stvari što ja mogu da kažem, i ne samo ja, nego što mi svi znamo, i to ne zahvaljujući što smo proroci, nego što to jednostavno znamo, Kosovo je deo Srbije i bit će u 25. 26. 27. 28. A ne znamo da li će biti Albanaca. Oni ljudi putuju, imaju viznu liberalizaciju, stvarno, ne znamo koliko će ih biti i da li će ih biti. Da, i dobro, to sad, ok, ako gledate po onom prvog danu koliko ih je otišlo, razumljivo mi što to kažete, ali šta vi kažete? Jesmo li u ovoj 24. završili formiranje zajednice srpskih opština? Čemu Srbi na Kosovu da se nadaju u ovoj godini? Dakle, mislim da će biti formirana zajednica srpskih opština, jer mnogi preduslovi koji su kočili, dakle, ovaj proces formiranja zajednice srpskih opština su ispunjeni. Deluje mi da uz jednu veliku buku ušli smo u jednu aktivnu tišinu gde dolazi do realizacije sprovođenja francusko-nemačkog plana, odnosno Ohridskog sporazuma koji je deo pregovaračkog okvira. I ono čemu Srbi treba da se nadaju jeste da budu svoji na svojoj zemlji. Da se, dakle, lanac mržnje i nasilja prekine. Institucije su njihove, dakle, ove peticije koje se potpisuju su apsolutno logičan korak, jer Srbi ne treba da se odriču svojih institucija. Dakle, kad se govori da li treba formirati lokalnu vlast, dakle, moraju da formiraju lokalnu vlast, jer je to i njihova. Ali sad, kad nas gledaoci slušaju, pitaće se, čekajte, mi kažemo da će biti formirana zajednica srpskih opština, a Kurti nam ukida dinar, ukida platni promet. Imamo sad te, vidjeli smo kako su bile strane naslovne, pritiskaju Amerikanci da se preispita odluka i to. Možda je bilo bolje da sam vas prvo pitao, je li u februaru stupa na snagu ta uredba ili ne?
Pa vidite, sama po sebi ta uredba je dosta glupa i ekonomski neisplativa od strane Prištine. Kao i mnogi potezi koje je Priština do sad povlačila, ali su prolazili. Jesu, ali ja ne vidim neku suštinsku razliku da li je dinar ili euro. Čak i bi bilo dobro i da Srbija uvede euro, čime bi poslala jasnu poruku, dakle, međunarodnim finansijskim institucijama, dakle, da mi jednostavno imamo stabilnu valutu, stabilan taj fiskalno-monetarni sistem, međutim, čak, ja mislim, 20 članica Evropske unije nema euro. Faktički, gledano, mi uvek skočimo na neke trivialne stvari, kao što je da li je, dakle, dinar, da li je euro, apsolutno nije bitno, zato što država Srbija pomaže, pa pomaže dole taj narod, postoji taj kosovski dodatak. Pošto mi kažete, Srbija treba pređe na euro zbog najave Kurtijeve i pomaganja Srbima na Kosovu. Ne, nego kažem da nije uopšte katastrofalno ništa što se, dakle, uvodi euro, pa i Crna Gora je uvela euro i Deutschmark u trenutku dok je bila u saveznoj, dakle, državi, pa nije bilo nekih problema. Mislim da u ovom trenutku fokus treba da bude na, dakle, aktivnoj diplomatiji, pre svega u Vašingtonu, pa u Briselu, Londonu i Berlinu, za srpsku stvar po pitanju zajednice srpskih opština, čuvanja ovih crkava i manastira i pravljenju koncepcije trajnog, dakle, uspostavljanja tog tehnološko-financijskog mosta između Srba na Kosovu i države Srbije. To treba da bude naš fokus, da aktivno podrivamo Kurtijevu, dakle, vladu, Kurtijevu međunarodnu postavku. Evo sad će biti konstituisan parlament. Ovi naši parlamentarci, umjesto što idu u komunističke centre za indoktrinaciju u Peking, trebalo bi da odu, dakle, u Brisel, da svako od njih bar uspostavi 5 kontakata sa, dakle, parlamentarcima iz evropskih država, a ne da se goste sa kojekakvim Egiptima i ostalim državama koje su za našu kosovsku stvar i srpsku stvar apsolutno irelevantne. I s tim u vezi mislim da imamo jedan novi zamajac. Christopher Hill je osudio odluku ukidanja dinara, ali ako pogledate širu sliku, ako pogledate, dakle, kako sazrevaju neki procesi na Zapadnom Balkanu, mislim da imamo razloga za optimizam. Vidite li vi tu širu sliku? Da, ja vidim malo širu sliku nego što vidi on, tako da se ne slažem ni sa čim što je rekao. Dobro, i sad u toj široj slici kako vi vidite postavku stvari? Pošto i ovo što je rekao Darko... Jednostavno, kažem vam, duh vremena je takav da, kao što se tiče manastira srpskih na Kosovu i Metohiji, njih i dalje čuva Bog i njih će Bog sačuvati bez obzira što se preorava Bogorodica Hvostanska. Dakle, nemam nikakvu dilemu u vezi sa opstankom i srpskih svetinja i srpskog dinara i srpske zemlje uopšte i srpskog naroda tamo. Dakle, apsolutno nemam. A ovo vreme bezvlašća, bez zakonja, distopije, kako god hoćete, polako prolazi i vidi se da prolazi, a Christopher Hill apsolutno nema nikakvo pravo da percipira budućnost Srbije ili da određuje budućnost Srbije, baš nema nikakvo pravo, kao što Zelenski nema pravo da određuje HBO ili da kao što ta briselska bratija koja ne zna uopšte gde je više, ne odlučuje ni o čemu, pa ni o svoje... Ne odlučuje ni o sudbini svoje dece, ni svoje države, ni svoje... Dakle, apsolutno ni o čemu ne odlučuje. E, ali odlučuje na izborima za Evropski parlament u... Da, i oni se nadaju da... Da će išta se promeniti, da će išta biti drugačije. Pa vidjet ćemo šta će biti tu u junu, kažem, ovi se nadaju da će ti narodnjaci, da je ta narodna i pokret, ovi što su sada na vlasti, da će i dalje imati većinu, da će ovi dobiti do 30%. Ali to, ni to nije apsolutno naš problem, verujte mi. Ni to neće biti naš problem, taj problem. Jer to će opet biti problem s njim, to je jačanje, oni to zovu desnica. U stvari, to su pravi narodnjaci protiv lažnih narodnjaka, lažnih liberala, ali to će biti njihov problem. A što mi onda, ako ništa ne menja, što mi odavde, evo, nema dana da se promene gosti... Pa nama je interesantnije da čujemo neku istinitu i lepu reč o nama, neku lepu reč o istini. Nam je lepo da čujemo, makar ona dolazila iz Brisela, znate. To je jednostavno hrišćanski u nama da čujemo nešto normalno. Jer vi kad čujete ovo je, dakle, ovo su reke... I dakle, mi se nadamo da će posle tog juna se čuti više takvih reči. Kad vi čujete nešto normalno u Evropskom parlamentu, pa rekao to Gert Wilders ili rekao to neko iz AFD ili iz Der Linkija, bude vam drago. Rekao to, ne znam, iz Hrvatske, kako se zove, njihov poslanik što ima običaj da govori...
ono što treba da se kaže. Lepo je čuti da nije ceo svet baš poludeo i da nije ceo svet oblepljen propagandom i to najgorom vrstom propagande i da ne uživamo svi u tom kognitivnoj disonanci u kakvoj očigledno Evropi ne uživaju. Jel da ne uživaju u toj kognitivnoj disonanci svojoj, oni bi razumeli šta im se događa ovako. Šta vi tu da radite? To je kao kad pošaljete dete u školu, on neće da uči. Pa možete šta hoćete. Aha, reci. Suštinski gledano, pitanje normalizacije odnosa sa Kosovom je pitanje oko čega treba imati nacionalni konsenzus. Dakle, niko od nas ne traži da se mi dogovorimo. Mi možemo da odaberemo da se ne dogovorimo, možemo da odaberemo da idemo putem regionalne izolacije, možemo da odaberemo da put novi, autoput ide kroz Mađarsku, Rumuniju i Bugarsku da nas zaobiđe skroz, sada otvaranjem i kopnenog Šengena. To su sve procesi koje mi možemo, mi imamo na volju, niko nas neće zaboga. Ali nije volja, nama u Ustavu stoji da idemo evropskim putem. Tako je, ali govorim samo u kontekstu, Kosova, jer se ovde stvara često lažna dilema, da li Kosovo ili Evropska unija. To doduše se podgreva iz Moskve i suština je zašto verujem da je ovo godina optimizma. Čim je Zaharova pre koji dan davala opsežne intervjue za naše medije, oni su to preneli onako živahno, čim ruski ambasador poručuje čekajte da mi nešto završimo, a oni se zaglavili evo treću godinu, nama je jasno da nešto dobro se nalazi u našem izgledu, jer ne bi oni palili motore da mi odustanemo od strateške vizije Srbije. Ono što isto je ovde velika zabluda, 1244 nije sveto pismo, to je jedna pantljika o koju se Kosovo drži za Srbiju do nekog statusa koje paste sad. Taj status možda bude takav da sačuva nacionalni ponos Srbije, da obezbedi elementarnu bezbednost, ekonomski razvoj našeg naroda koji živi dole, a može da bude izgovor da se ništa ne postigne od toga, može da bude i taj Koštuničin put. Izgovor kome? Nama svima kao narodu ako postignemo društveni konsenzus. Mi se pridržavamo tog svetog pisma kako ste vi rekli. To je pantljika, to nije sveto pismo, jer rezolucija 1244 ne drži čvrsto Kosovo u Srbiji, nego Kosovo u Srbiji drži strategiju postavka Srbije kako u ovim nabujalim vodama se korbilari na neki način koji neće dovesti do nacionalnog poniženja, neće dovesti do ekonomskog sloma zemlje i neće ugroziti nacionalnu bezbednost. Neko je pisao pre par meseci, kaže ima Srba i van Kosova, to je tačno. Dakle, mi ne možemo da razmišljamo u kategorijama apsolutnog zla, apsolutnog dobra, već apsolutnog kompromisa. Mi možemo da kažemo, okej, ne želimo nikakve kompromise, da se odreknemo svega što... A jel možemo sad to da kažem? Pa to bi značio egzodus, velike većine Srba u Evropsku uniju sada sa liberalizacijom nemačkog kihranih dozvola i prekvalifikacijama, to bi rezultovalo time u slučaju da dođe do izolacije. Ja sam siguran da naša vlast to neće učiniti, jednostavno pokušavaju ono što je najbolje u datom trenutku da postignu, ali nemojmo biti mnogo licemerni. Evo vam i posledica ovog vojnog roka. Zašto sad se priča o obaveznom vojnom roku? Pa priča se o tome zato što od kafanskog nacionalizma nema ništa. Kad treba da se prijavi za služenje u vojsku, ne prijavljuje se dovoljan broj ljudi. Dakle, na svakom tom patriotskom koraku o koji se mi dičimo i udaramo u junačke grudi, mi u praksi jednostavno to ne svedočimo. Svi, srbuju o Kosovu, pevaju, o Gračanici, ali da ih pitate da li biste otišli dole da živite. Dobro, znači nama ne treba patriotizam, nama treba pragmatizam. Tako je, realna politika, da se ne lažemo. Dakle, u ovoj zemlji je za 4 godine nastala klasa od sigurno 400.000 relativno mladih ljudi koji rade u visoko plaćenim zanimanjima, koji posluju sa celim svetom, pogledajte samo Novi Beograd i one staklene zgrade i te ljude zaista ne zanima mogućnost da njihov poslodavac, njihova života šansa ode iz Srbije zbog nerealne politike. I njima patriotizam nije važan. Apsolutno nije. Možda nekima od njih jeste, znate, ali kada bi postavili to u izgled i svoj životni komfort koji imaju, onda bismo došli na tezu da je jedino patriotizam važan našim kosovskim sunarodnicima, Srbima, koji sve
svedoče taj patriotizam zato što žive u katastrofalnim uslovima, neće da oni odu, kao što su mnogi od njih otišli, prodali imanja, prodali sve što su mogli za dobre novce i onda oni dođu i pričaju o Kosovu iz Beograda, a oni nesretnici koji žive dole i zavise samo dakle od dve stvari. Zavise od države Srbije i od NATO misije KFOR-a dole, znači niko drugi im ne može garantovati bezbednost, e onda zaboravljamo te ljude kada smo isključivi po pitanju mnogih rešenja. Zato mislim, kompromis s punom parom, Srbija u Evropskoj uniji do 2027. godine, sankcije Rusiji, nove investicije Srbiji, to je ono što je naša politika. Dakle, Evropska unija nije, dakle, idealna, ali vi bolji sistem na ovom svetu nemate. Dakle, ne postoji ništa bolje od Evropske unije za evropskog čoveka. Siguran sam da se sa većinom od ovoga nećete složiti. Pa ne, ali ne, nego, jel mora da ide patriotizam i pragmatizam razvoja? Ja odbijam da živim u ovoj vrsti distopije i daš, jako je teško polemisati sa ovakvim besmislicama, mislim. Ja se ne fasciniram. Ne, ali šta je besmisleno? Mene ne fasciniraju staklene zgrade. Odavno sam ja vidio kako izgleda staklena zgrada. Isto ko što me, ko što isto smatram da u rezoluciji Ujedinjenih nacija nisu pantike. Ne znam, možda je nešto novo. Novo doneto u nekom svetu u kome ja ne živim. To je taj svet distopije, to je ona Okeanija, Srednja Azija, oni ratuju koliko hoćeš. Kad je u pitanju Rusija što se zaglavila, pa danas je koji, 26. 25. je juče odbeležilo 80 dana proboja recimo Lenjigrada, Lenjigradske opsade. 44. godine, 25. januara, Lenjigrad je probio opsadu. 44. godine, kad su bili pred Berlinom. Da li su zaglavili, nisu zaglavili, uvek Rusi zaglavili, nije prvi. Sa američkim džipovima, američkom, NATO, američkim avionima, američkom hranom. Dakle, Sovjetski savez je najveći primalac bio anglosaksonske pomoći u istoriji čovečanstva. Onda su ukrali američki džip pa napravili ovu Ladu koju nisu modernizovali od kad su je napravili. Čisto da se zna dakle kako je Sovjetski savez stigao do Berlina, a onda nije hteo da se vrati i da ove koje je oslobodio pusti da žive kako oni hoće. I onda mi sada, pazite, ovo je dobro Vuja rekao, mi sada raspravljamo o notornom Bikoviću. Da li je ili nije? Dakle, notoran, opšte poznat. A notoran? Vidite, ova zemlja zabranjuje pevaljkama... Imali smo mi dvomotorci. Ova zemlja zabranjuje pevaljkama zbog nezavisnog Kosova da uđu u Srbiju, što je apsolutno ispravno. Nešto smo naučili od Ukrajinaca. Čekaj, gde ste mi sad otišli? Ništa nisam ispratio. Kakve sad pevaljke? Pa Selma Bajrami, ne pratiš. Samo nabacujem. Kako si nojda? Vuj. Pa to ti je to, Selma Bajrami, Christopher Hill, to je ta politika koja se vodi. Stuart Pitch, Selma Bajrami, to su jako bitne stvari koje se događaju. Nastavi. Vujo. Dakle, nešto smo naučili od Ukrajinaca u praksi, pa smo počeli onima koji podrivaju naš teritorijalni integritet, a javne suličnosti ili kogod, da zabranjujemo ulaz u Srbiju, jer tako. E, s tim u vezi, i Ukrajinci imaju pravo za one koji odu na Krim, pa kažu da je Krim ruski i da je to tako narod tamo hteo, takođe da ih ostave na onu svoju listu mirotvorec i tako dalje. I da ih ubiju, kao što su prilepi na Imare i Dugino, imaju pravo, naravno da imaju pravo da ubiju koga oni hoće. Dobre, nemoj da pominješ mirotvore slučaje. Ja sam bio na toj listi, beži. Ko je na toj listi? Ja sam na toj listi. Znači da si nešto radio što nije trebalo. Ne znam ja, znači meni to... Što Zelenski se nije složio. Ja sam nešto radio. Zelenski, odavno je ta lista od 2014. godine. I koristi se kao dokaz pred njihovim sudom. Dakle, ako si na listi, ti si osuđen na to. Nemoj da pričaš o Bikoviću te stvari šta ti je. Ovo treba pozvati ambasadora iz Kijeva, treba pozvati u Beograd i reći mu, nemoj da se zajebavate više. Koga ambasadora? Ambasadora Kijeva. Iz Kijeva treba pozvati ovde u MIP i reći mu, ovo je zadnji put da to radite i nećemo vam isporučiti vaše građane da ratuju i da ih ubijate tamo. Dakle, svi će biti bezbedni Ukrajinci koji su... Oko čega si sada ti krenuo? Oko toga, oko nove politike Ukrajine i Kijeva da je dala, dakle, spiskove svojih ljudi koji su izašli iz njega, treba im vratiti, treba im leveno meso. Nije tačno, ne odbija se prisilna mobilizacija, to je ruska izmišljotina, pošto Rusi ne smiju... Imaš na njihovoj sajti, to je odluka i Vrhovne rade, verovatno... Ne,
oni pozivaju svoje građane, niko neće juriti ljude koji nisu tu. Da, pozivaju. Zato što Rusija... Da li su sve digitalne podatke svojih građana? Pazi, da li su vojničke kartone svojih građana zemljama NATO da mogu da ih vraćaju tamo i da ih vode na klanicu? Ne, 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 ne radi se uopšte o tome. Nije to klanicu, vode ih na pecanje na Dnjepar. Ali ovdje samo želio sam samo da pohvalim našu državu što zabranjuje ulaz onima koji podrivaju naš integritet. Teritorijalni, setili smo se kako se to radi, ali onda isto tako ne možemo da se ljutimo na one koji štite svoj teritorijalni integritet. Ako je Kosovo Srbija, a za mene je Kosovo Srbija, onda je i Krim Ukrajina. Pa ne može biti Kosovo za tebe Srbija, ako je rezolucija 24. Pantlika. Molim te, pa nemoj da mi praviš ovaj roman od ovoga. To je sve što imamo, ali nije Bog za šta, jer tamo je uključen i aneks iz Rambuja i tako dalje. Tako da, aneks iz Rambuja, onda je to okej. Do sada se mogla naučiti rezolucije 24.4 na pamet za svoje ove godine, ali ja svaki put čujem neke druge verzije 24.4 i onda se zapitam i kažem šta je ovo, ljudi, jer ja čitam ali ne čujete vi druge verzije rezolucije nego njenu upotrebu kako ko hoće. Distribuciju norme, tako se to kod njih zove, distribucija norme. To je maksimalno moglo, što je moglo da se ostvari. Mi smo mogli da dobijemo, dakle... Ali ne, hoću sad samo da mi razjasnite što ste rekli. Što je Biković, kako ste ga nazvali malo pre? Šta ste rekli? Iskoristio sam reč opšte poznati notoran. Notoran. Dobro, a što? Što evo meni sad objasni? Ja znam, evo, opet nisam dobro novinarski zadatak obavio. Ja o Bikoviću znam kao o glumcu i tako ga gledamo. Šta je sporno što je on... Pa pogledajte koliko smo mi dali državljanstava ovde koje kakvim glumcima. Šta je sporo što je njemu dao Putin državljanstvo i orden, šta mu je dao? John Penn je notorno. Ali vidite, ne znam ja šta je sporo s državljanstvom. Ja da sam bio na Bikoviću... Pa ništa mu se pripisuje. To je Biković genocidan, kako mu se pripisuje. Ne pripisuje se. To je dakle spin naših medija. Sad je Bikoviću lakše, pošto nećeš da budeš Biković. Ima tamo, lepo piše o čemu se radi. Neko ko je podržao to, zato što je učestvovao na Krimu, gde je, dakle, podržao propagandu protiv ukrajinske teritorijalne celovitosti, pa ste sad kao svetski poznat glumac i javna ličnost. I s tim u vezi, sada imate ovu svetski poznatu seriju i nije Biković prvi, da se mi razumemo. Mnogo ljudi, zbog raznih kontakata sa Rusijom u javnom životu, ostali su bez unosnih ugovora, unosnih pozicija. Niko vama ne brani da vi imate svoje mišljenje. Ali to vaše mišljenje u kontekstu, dakle, agresora... Ali Biković nije ostao, on je dobio u sve... Ima tu glumačke sujete. Vidite, velike su šanse da će njemu biti to otkazano. E, sad se to da kažem, jer to Zelenski je glumač. Samo malo. To je malo i sujeta. Samo malo. Klubu veličanstvenih i slavnih, to je KVN, najpoznatiji sovjetski program, slično kao Ja imam talenat. Putin je sedeo u toj istoj publici na tom šovu za koji sada prozivaju Zelenskog i tapšao glupostima koje se tamo emituju. Ali Putin ne zna to da radi sa Poldim Organom. Svako ko je nešto značio u sovjetskom životu kulturnom, učestvovao u tom istom šovu u kom je učestvovao Zelenski. Ovdje je poenta sledeća. Poenta je samo da mi zameramo jednima ono što ne zameramo drugim. Ja opet kažem, ja sam vrlo ponosan što mi učimo od Ukrajinaca po pitanju zaštite teritorijalnog integriteta. Bilo bi dobro da naučimo njih malo više o aktivnoj diplomatiji. Bilo bi dobro da naučimo neka njihova iskustva pa da možemo da primenimo kod sebe dok ne bude kasno. I suština je da se sa Bikovićem diže nepotrebna buka i galama kako bi se dakle sada antagonizovali građani Srbije. A sad bi vam neko rekao, a šta da naučimo od Ukrajinaca kad je zemlja u ruševinama? Kad govoriš mi od Ukrajinaca da učimo, moraš definiti. Definiši koji ste vi, molite. Nemoj to koji vi učite Ukrajinaca, definiši koji ste vi. Znate šta sad meni nije jasno? Koji je bio ismejan u Rusiji. Naprimjer, taj Anton Duljin, čuveni ruski kritičar filmski, je rekao za film Balkanska međa, koji je finansiran sa preko 2 miliona eura, većinski od strane Ruske federacije, da je najobičnije nije ostvarenje bez umetničke suštine. E, vidite, taj film je menjao, dakle, svest ovog naroda, počeli smo sa Kosovom, da su, dakle, Rusi spasioci na Kosovu, da su muslimani, valjda, zlikovci i da NATO mrzi Slovene. To je poruka tog filma koje je platilo i Ministarstvo kulture ove zemlje. Dakle, a film od strane ruske kritike
označen kao najobičniji... A šta je sad film trebao da ti... Evo, recimo, u Zemlji krvi meda, da li si znao da je film iz 2012. O to je ovaj Angelini, jel? Ovo što su silovali. Nijedan od ovoga što ste pomenuli nisam gledali. Da je taj film postao razlog zašto je NATO promenio svoju misiju, između ostalog, u nekom od tih njihovih samita, negdje u nordijskim zemljama 2014. 15. da su sada u svoju agendu, stvari, sad se bore i protiv silovanja, žena u ratovima. Dakle, film je prikazan i kaže oni sada menjaju agendu, znači nije samo što su, pa ne znam, odbrambeni, nego sada me... Ne, žene ajde, u ratnim sukobima su nešto drugo. Filmu, ne postoji agenda NATO u takvom smislu, to sigurno ne postoji. Postoji, apsolutno. Bio je prikazan na NATO summitu i onda su objasnili zašto menjaju. A što neki srpski film nije prikazan na NATO summitu? Ajmo to da se malo zapitamo. Meni je žao što nas prestižu naši... Samo malo, nas prestižu naši regionalni rivali. Zašto naš ministar ne ide da zahteva savjet NATO Srbija? Zašto mi ne podignemo nivo na još veću saradnju sa NATO? Šta se mi žalimo što drugi koriste mogućnosti koje imaju, a mi ne koristimo. Dakle, ljudi, oni koji idu... Nas bi ministar bio najveća budala na svijetu da sad traži da sa NATO da radi bilo šta. Zlatim slovima bi u istoriji bilo upisano ime onoga koji bi otvorio mnogo veći dijalog sa NATO. Mi mora da koristimo alate koji su nam na raspolaganju. Ne možete da idete u Peking pa da se žalite što niste u Briselu, ljudi. Dakle, hajmo malo da zaista, na dobrom smo putu, hajmo malo da utvrdimo tu našu diplomatiju, da znamo gdje idemo, da nam ne podvaljuju ove koske sa raznim Bikovićima. U taj Peking, zato što nas Brisel 20 kusur godina drži tako kako nas drži. Notorni Andrić je pisao ozbiljno o svemu ove što se događa trenutno na Balkanu. Taj notorni Andrić i notorni Selimović su napisali sve tako, a Biković je samo interpretator. On je samo glumac, ali kažem, nema taj talenat kao što ima predsjednik Ukrajine. To sviranje i to. Suština je vrlo jednostavna. Evropska unija je najveći donator ove zemlje. Evropska unija je najveći trgovanski partner. Ajde, kome donira? Evropska unija je najveći investitor u ovoj zemlji. Čega? Slušajte, u Kini su akcije 6 trilijona dolara, dakle, pale. Najveća katastrofa koja im se dešava na berzi. I da propane Kina, mi to ne bi osjetili. Ali ako se zakašlje Nemačka, ako se radujemo da nešto propane u Evropi, mi bi to i tekako žestoko osjetili. Samo govorim, malo unosim realnosti više. Ljudi, nalazimo se ovdje gdje se nalazimo. Imamo problem, moramo da branimo narod na Kosovu. Dakle, ne možemo to raditi na način da se konfrontiramo sa onima od kojima nam bezbednost tog naroda zavisi. Kako ga branimo? Pošto aktivnom diplomatijom predsjednika Vučića, narod na Kosovu i Metohiji obstaje. I okej, i on to radi, ali on to radi i Srbija je sve vreme konstruktivna i mi govorimo i jesmo konstruktivni. S druge strane, ta naša konstruktivnost se odražava tako što imamo sve veći pritisak. A druga strana nema nikakav pritisak. Pa ti si sad govorio na moje pitanje. Pa i na tihim su sankcijama i Kurti na tihim sankcijama i ova pomoć koja tim je stizala. Oni su spoljno finansirani. Dakle, ne mogu se lažno, ne mogu oni opstati bez spoljne pomoći. Oni ne mogu opstati nikako. Ali kako onda očekujete da vam neko pomogne ako ovu drugu stranu finansira? Potpuno mi sad ne razumem ništa što ste rekli. Pa u okviru... Znači, mi tražimo da nam pomogne neko ko već favorizuje jednu stranu. Tako je. Zato što je i naš interes da taj koji favorizuje tu stranu, da favorizuje našu stranu. Pa ja jedinu pomoć vidim ako kažemo prestanite da favorizuje njih, favorizujte nas. Što nikako ne ide. Za njih je ta stvar daleko gotova. Što se tiče vodećih, dakle, zemalja, to je gotovo. Oni nemaju nedoumica da li su napravili grešku ili nisu. Ja mislim da je i naša vlast tadašnja kriva što nije, dakle, poslala jedan kontingent u Irak, pa ojačala odnose sa Sjedinjenim Američkim Državama, kao što su Makedonci poslali 12 ljudi, pa su, dakle, ojačali svoje... Pa to se vidi, odmah mnogo su ojačali. Tako je, oni su bar mogli da se bore protiv... Samo malo, oni su mogli da se bore protiv albanskog separatizma i terorizma i da niko ne kaže da je to zločin. Niko nije Makedoncima u Aračinovu kad su Albance ko zečeve dole izneli
rekao Makedoncima, e, to je zloupotreba ljudskih prava. Zašto? Zato što su oni znali da treba da pošalju kontingent u Irak i da time imaju najbolje odnose s Amerikancima. Mi smo mislili da nam treba 4 stuba. Ta 4 stuba su nas dovela do samoproglašene nezavisnosti Kosova. Bocan Harčenko 2007. godine kaže neće smeti Kosovo da proglasi nezavisnost. Eto ga i sad nam govori sačekajte neko bolje vreme. Dakle, jednostavno, nama vreme prolazi i zato mislim da je ovo dobar put kompromisa, dobro je jačati odnose sa Sjedinjenim Američkim Državama, dobro je preispitati vojnu saradnju, jer iz te vojne saradnje vi govorite jezikom koji oni vas razumeju. Dakle, nema bolje saradnje. I dobro, i s kim su nas sad bolji odnosi, sa Amerikancima ili sa Evropskom unijom? Mislim da su bolji odnosi daleko više sa Amerikancima, pre svega iz razloga što se Srbija dobro pozicionirala tokom prethodne američke kampanje za predsjedničke izbore. Za razliku od prethodnog puta, mi smo u ovoj trci, dakle, Biden, Trump, ostali vrlo uzdržani, vrlo racionalni. Igrali smo, dakle, na lobističke grupe za pritisak. Dosta kongresmena i senatora smo privukli da razumeju srpsku stvar. Demokrata iz Čikaga je, dakle, usvojila da je dan kosovskog boja srpski nacionalni praznik, dakle, u državi Michigan i tako dalje. Mi smo dosta toga uspeli da uradimo i na takav način shvatamo da se ne lomi sudbina gore kod Bajdena ili Trumpa, nego se lomi kod onih ljudi koji čine sistem. I naša ta ofanziva, evo sada, možemo reći da je rezultata. Ljudi, kad je krenula hajka, da li su izbori pokradeni, da li nisu, State Department je listom saopštio, radujemo se saradnji sa Srbijom. Da li su pokradeni ili nisu? Šta su trebali saopštiti? Vidite, ako nemate dobre odnose, vrlo lako je izlobirati da protiv vas neko nešto kaže. A u drugom slučaju, znači, i da su pokradeni, na primjer, oni bi rekli, nema to veze, to što pridu, nema veze, izbori nisu pokradeni, izbori su kakvi jesu. To što oni govore, njihov je problem. Kao da govore drugačije, opet bi bio njihov problem. Znači, sve je njihov problem. To je problem njihove, to je, lepo se rekao, to je problem percepcije. Znaš što je percepcija? Percepcija je otisak, na latinsku, to je otisak pečata na vosku. Percepcija njihova duša je takva, ali to je njihova duša i mi znamo njihove duše. I ne možemo računati da njihovu svest, samosvest, dobru volju, dobru nameru prema nama. Ne, nemaju uopšte dobre namere prema nama. Oni žele da nam otmu. Da nam otmu teritoriju, da nam otmu resurse. Ne žele nam dobro ni sa jednim sporazumom, ni sa Kurtijem, ni sa tim, kako se zove, Hill, Macron, ne znam koji. Šta je rešenje? Šta je rešenje? Rešenje je znati ko ti je prijatelj, ko ti je neprijatelj. Pusti me Michigana i dana da je vidio da je naravno da je vidio da je srpski paznik. To što se slavi na jezeru tamo i što okreće Roštelj, okej, nemam ništa protiv. Jel to jeste? Pusti me kongresmena, pusti sve bre. Ovo se radi, ovo je pitanje Srbije. Srbiji mogu pomoći Srbi, neće pomoći Bocan, ti ga nešto voliš, ne znam zašto si fascinira s njim. Ovo je stvar Srbije i stvar Srba i stvar srpskih birača i stvar srpske snage. I stvar srpske države, naravno, pre svega države. Daj da volimo svoju državu i da nazivamo stvari pravim imenom. Da nazivamo stvari ovo što je taj Brisel, taj sporazum u Ohridu, to je sporazum kojima Srbija želi. Mi ga nismo potpisali, nemoj da ga pominješ. On za nas ne postoji. Ne postoji kao tako, nismo pristali na njega. On je deo nekog... Da, to je tačno da je deo nekog procesa iz kog smo mi izašli. Mi imamo deo procesa koji je 2012. koji odjednom nije deo ničega. Samo malo, šta smo obustavili evropske integracije? Šta? Kažeš da smo izašli? Deo procesa, ja ne znam koji je on pritoka procesa. Možda je kapilarni deo nekoga procesa. Sve je deo procesa. Ma šta je rješenje za 80.000 Srba na Kosovu? Šta je rješenje za 80.000 ljudi na Kosovu? Šta je rješenje? Da izdrže tamo uz pomoć države Srbije i maksimalno našu pomoć. Dok se situacija globalno, malo, još globalno ne promeni, a to će biti vrlo skoro. I to zato... Naravno, gledaj, ovo je istorija. Šta će se promeniti? Šta će se promeniti, evo, konkretno globalno? Šta će globalno da se promeni? Jedino što ne može da se promeni na Kosovu, to je da je ono srpsko i da je to mesto sa najviše srpske duhovnosti, da je to mesto da je nastala srpska država, da je to svetosav, to je jedino što ne može. To je Božije i to ne može da se promeni. A sve ostalo može se promeni. Znači, mogu Albanci, Šiptari, mogu da uzmu pasoše i da odu. Ne znam, Kurti šta sve može. Može da svira
i on polnim organom glave. Nije problem. Ali ovo ne može da se promeni. Srbi imaju pozitivan natalitet. Stuart Pitch ne može da promeni. Hone Bjer ne može. Christopher Hill ne može. Ne može. Pa niko njih ništa i ne menja. Pa ne menja. Zato ti kažem, ne može i treba ih, pošto su takvi kakvi jesu. Samo je bitno da nema odgovora šta je alternativa, dakle, normalizaciji odnosa, šta je alternativa pregovorima, šta je alternativa članstvu Srbije u Evropskoj uniji. Pa ne možemo da, mi ne možemo pobegnemo iz Evrope, smo tu. Ali Evropa je pobegla od sebe, tako ne može stigneš. Isto kao što se Kina sada približila granicama NATO. To oni pričaju, kaže, Kina se približila granicama NATO, oni sada vežbaju. Ne. Znači, to je stvar slomljene svesti. Ne, rečeno je da izazov... Vesti iz nesvesti, sad analiziramo nesvesti. Regionalni izazovi po bezbednost koju predstavlja Kina, pošto je Kina salata od reči, pošto je Kina u problemu sa svih 12 svojih suseda, samo malo, rečeno je da ti regionalni problemi su globalni i da NATO ne ide u Aziju, nego Kina dolazi u Evropu. To je to. Kina se pridošla u Evropu. Pa čuješ šta priča? Pa to znaju oni drugi. Pa čuješ šta priča? Pa istinu govorim. Čekaj, stani. I onda Amerikanci mole Kineze da utiču na Iran da smiri Hute, jel? Da dođu i na Bliski. Sad ću da objasnim zašto. Zato što ti na taj način Amerikanci testiraju, dakle, sposobnost Kine kao velike sile. Ako Kina ne može da utiče ni na što što se dešava na Bliskom istoku, a vidimo da ne može, nema vojsku na Bliskom istoku, jednostavno oni imaju trgovinu, investicije sa njima i oni će biti najveće žrtve ovih Huta, će biti upravo kineska spoljna politika, gdje će se još jednom Kina pokazati kao tigar od papira. Ali zato nemaju problem da prave tajne policijske stanice po Evropi, da svoje građane uhode, da cenzurišu internet, da nam se smeju zbog korone kad je izbila, misleći da će se oni izvući kad uđu u karantin, da ćemo mi stradati. I sada Amerikanci, pošto oni vrlo dobro znaju s kim je posao, oni kažu, ajte rešite vi Hute. I sad ćete vidjeti, ovi neće ništa rešiti i polako... Kako će ih rešiti Amerikanci? Kako će ih rešiti? Naravno, plusuće, nastavit će da ih bombarduju i oteraći ih od te obale tamo u pustinu i bit će to rešenje koje će olakšati svetsku trgovinu. Ali će biti gorak ukus da Kina, za koju Vuja tvrdi da će doći neko bolje vreme, ne može da reši jedne Hute jednim pozivom u Teheran koji zavisi od kineske trgovine. Oni nisu u stanju da stisnu dugme i kažu, e, ljudi, ajde te Hute malo primirite tamo. Čime će Kina da pritisne Teheran? Čime može da pritisne Teheran, odnosno Iran? Nema alate. E, zato je razlika između super sile. Ja se sećam, smo prošle godine ovde pričali o uticaju Kine na izmirenje Arabije i Irana. To sam ja tada govorio da je to čist pragmatizam te dve države u regionalnom trougu, a da je Kina uskočila kao neko koje je doneo... I evo, izašla je sad vest da kineski zvaničnici traže od Irana da obuzda Hute. Pa vidjet ćemo da li će uspeti. Ako kineska akcija urodi plodom, Kina će upisati još jedan lep veliki poen u svoju listu... Možda i prime u Briselu. Ne, globalnog prestiža. I to bi bilo dobro da uzmu aktivnu ulogu. Nisam ja protiv njihove aktivne uloge, ali bi volio da zaista vidim kinesko globalno liderstvo, evo na primjeru Huta. Ali čekajte sad, ako Kina je toliko bez ikakvog uticaja, što je onda i Trump govorio da nije Rusija stvarni neprijatelj Amerike, nego je Kina, što Amerikanci non stop gledaju Kinu koja je najbrže rastuća? Da se približila granicama iz Sjedinjenih Američkih Država i ušla u Europu. Nisam čuo ovo. Pa ne, kaže, koja se približava NATO granicama, besomučno. Da. Pa ne, sad, i mene ste zbunili malo. Kad ste pričali o Kini, ispade koja ste pričali o Slovačkoj. Pa ne, vidite. Ili još nekoj manje... Nemoj, to Slovačka je bitna za... Amerikanci... Pa i jeste bitna Slovačka. Ne, jeste, pa svaka zemlja je bitna, nego sad... I ima bruto domaći proizvod po glavi stanovnika skoro za 15.000 eura veći nego prosječan Kinez, tako da... Svakako, Slovačka je ozbiljnija zemlja daleko i ima jaču međunarodnu poziciju jer je članica... Ma ne, svaka zemlja je za poštovanje i ozbiljna, nego hoću da... Kina je strateški rival Amerike, ali strateški rival koji nema projekciju moći izvan, dakle, Žutog mora i svoje okoline. Oni jednostavno od 2007. kad su talibani digli u vazduh njihove rudnike u Afganistanu, oni su se pored živih Amerikanaca u Afganistanu skupili i otišli, ne treba nam problem. Dakle, sada u Africi kad Rusija vodi kampanju protiv njihovih investicija i koncesija, oni jednostavno brzo se prilagođavaju,
nemaju tu tvrdu moć na način kakav to ima, na primjer, Amerika. Amerika da uzme i zaspe bomba. Pa da, kažu Hutima, nemojte da maltretirate ceo svet u tom Oreuzu. Huti uzmu pa odapnu malo dronova, malo raketa na američke razarače. To traje mjesec dana, gađaju Amerikanci i Britance i posle mjesec dana ovi uzmu i lepo odgovore na to i svima bude lepo, neko hoće da se raduje, neko neće, neki kažu Amerikancima pomoći ćemo mi vama vaše akcije, ali nemojte, molim vas da govorite da vam pomažemo da nam Huti ne bi bacili balističku raketu na naftnu platformu. Dakle, ima i takvih koji se boje Huta, ne kažem ja. I takvih je dug spisak u onom arapskom svetu, kogod je u dometu raketa Huta, njima nije baš drago da kaže se da su podržali Amerikanci. Ima takvih. Da. Vujo, odgovorite mi na ovo pa da završavam, otišlo mi je. Mene ste zmunili još kod Selme Bajrami, ja sam već više otišao. Ja mislim da treba hvaliti pozitivne akcije naše zemlje. Kao da slušate Mustafu Monda iz onog Vrli novi svet iz Huxleya, pristanak na dobrovoljno ropstvo. Nema veze, ja se sve slažem sa njim, samo obrnuto. Da, dobro. Hvala vam. Hvala vam na ovom razgovoru.